Zar je moralo ovako žestoko, Aleksandar Nikolić i Filip Car, pored brojnih turbulencija koji ih pogađaju, trudit se da uživaju u ljubavi, te su tako odlučili da napuste zemlju, otputuju u Italiju na kraći odmor. Odmah su se oglasili i otkrili kako provode vreme. Oni su prvo bili na gala večeri, čime su se pohvalili na društvenim mrežama. Sve ovo im je očigledno bilo veoma potrebno jer su upali u žestok sukob sa Dejanom Dragojevićem te su razmenili niz uvrede i teških reči. Potom su iznenadili sve svoje pratioce. Naime, Aleks je podelila fotografiju na kojoj su u krevetu te se jasno vidi da je sve u redu, a kako nisu okruženi kamerama, verujemo da su bliži nego ikada. Ovo je ujedno bilo je svojevrstan odgovor bivšem dečku Alex Mimi i time su na neki način uspjeli da izađu jači iz svega pomenutog.